Alo. Alo. Da. Treba mi Nikola Sandulović. Ko je to, koga treba? Jeste vi Nikola Sandulović? Koga treba? Ko sam ja? Me to pitate? Da, pitam ko je to. Moje ime je Dragan, ja sam operativac BIA. Imam samo jedno upozorenje za tebe. Napusti Srbiju, za koji dan bit ćeš ubijen u narednih 10 dana. Imam nalog da tražim neko da te ubije. Napustaj Srbiju i nikad se ne vraćaj ovde više. A kako se zove? Drugo, ja sam tebi rekao ja što ovo da ostane među meni i tebe. Da, kako zovem, kako prezime? Pečanović Petar. Operativac BIA. Pečanović? Napustaj Srbiju, imam nalog da tražim da te ubiju, žao mi je da ubijemo još jednog Srbina, ali kuće će da ti spalimo i bit ćeš ubijen. Nikad se ne vraćaj tu, ostavi tu kuću, ostavi to, beži iz Srbije. To je zadnje upozorenje, nikad te više neću zovem. Ako mi ne verujem, ostani u Srbiji pa ću da vidim što će da bude. A kao je, od koga si dobio nalog da me ubije? Od BIA. Od BIA, koga od BIA? Nije važno od koga, ja imam moje naređenje, oni traže već da budu neko da te ubije. A ko da me ubije, neko iz BIA? Da me ubije neko iz BIA ili neko od kriminalaca? Od kriminalaca, neće neko tebe iz BIA. Kažem ti, traže svuda po gradu ko će da te skenje, evo pre neki dan za malu makom. Odakle se im umako? Ispred kuće tvoje, stalno te gledaju, stalno te vrebaju, neki smradovi tamo. Ne znam ko su, ali kažem ti, bit ćeš ubijen do Uskrsa, ne smije da pređeš Uskrs. To ti kažem iskreno, gubi se, beži, sačuvaj glavu. Dobro, to sam čuo ja do kraja marta, da, čujem. I te kerove, to će da ti spale sve, razumeš, ubit će tebe i kerove, spalit će ti kuću i moraš pomati sve što si uradio, osiguranje, znaš što si palio ta auta tamo, što si dizao ovo. Ko bre palio? Ko palio, ko dizao, ne razumijem. Tako, a ti si tamo nešto stavio, ti si bre, kako sam ja čuo tebi, ja sam te nešto vidio malo na TV, ti si osramotio Srbiju, ti si sramotio za zemlju. Stvarno? Aha, a ko to kaže da sam sramotio? Kako ko kaže jebi ga, to kažu svi, to kažu dio, to kaže... Dobro, vidi ovako, prijatelju, vidi ovako. Poruči ti tim ubicama i tima iz BIA, da ja sam ovdje u kući svoje djevičko jedan, evo sad ću da izađem ispred vrata, pa neka dođu te ubice da me ubiju, to muški. Se slažeš? Dobro, slažem se. Eto, evo, ja ću sad da izađem napolje, znači, eto, slobodno. Samo ti izađi, ja sam te upozorio, ovaj razgovor je završen, Bogom. Bogom, važi.